Dakle, gospodine Nikoliću, završava se polako još jedna grejna sezona, gotovo da je na izmaku. I ono što je karakteriše, to smo i ranije često isticali, da je protekla i protiče zapravo bez ikakvih problema. Sve to zahvaljujući onim poslovima koje ste u prethodnom periodu obavili, valjano uradili. Pa evo da kažemo kakva je sad situacija, verujem da su količine mazuta i dalje na optimalnom nivou, iako bude bilo potrebno da će se grejati u skladu sa uredbom lokalne samouprave i produženo. Evo, danas smo 30. mart i, znači, da kažem, pri kraju smo marta meseca, tako da glavni deo grejne sezone je prošao, iza nas je. Ostaje do 15. aprila da pružim uslugu grejanja našim korisnicima, a od 16. aprila pa do 3. maja imat ćemo takozvano dežurstvo, shodno opštinskoj odluci o uslovima i načinu snabdevanja toplotnom energijom. Znači, od 16. aprila u jutarnjim i večernjim satima bit će prigrevanje. Sve dok to temperature budu zahtevale spoljne, a možda se desi takođe da možda i tokom celog dana bude grejanja, u zavisnosti kako bude, kakve temperature budu u aprilu mesecu. U ostalom, ovo je stara praksa, tako, koju godinama primenjujete, i ono što je važno, da zalihe mazuta to omogućavaju. Zalihe mazuta to omogućavaju i nije uopšte, znači, ne dovodi se u pitanje to. Znači, ovo odgovorno, znači, sada kažem, tako da naši korisnici apsolutno neće primetiti prelaz iz grejne sezone u, nadamo se, u prolećni taj deo sezone, proleća, kada više neće biti potrebno isporučivati grejanje našim korisnicima. E sada, upravo to što ste malo prepitali, ova grejna sezona je u odnosu na ranije protekla veoma stabilno, veoma mirno. Šta je razlog tome? Jedno je što smo imali od samog početka grejanja optimalne količine zaliha, znači 300 tona, oko 300 tone zaliha uvek bila, što je uvek davalo jednu garanciju da kao rezervu da uvek možemo da imamo grejanje, iako neka cisterna ne stigne, znači uopšte to nije bilo, nije se dovodilo u pitanje. Snabdevanje od dobavljača smo imali uredno, tako da apsolutno mogu da pohvalim da je to proteklo po onoj planiranoj dinamici. Mi smo svakog meseca dostavljali planiranu dinamiku i shodno tome je isporuka mazuta i vršena gradskoj toplani našoj. A drugi veoma bitan faktor je to što ranijih godina nismo imali, je što smo mi oko 80% opreme zanovili. Od novog toplotnog izvora u Senjaku, ugasili smo, da podsjetim, znači, kotlarnicu centrala, 2011. smo ugasili kotlarnicu Češalj, to su dve najveće kotlarnice u gradu, i uspod, da kažem, i dva najveća zagađivača koja su bila u centru Pirota. Ugasili smo kotlarnicu Sud, a to je sve prešlo na energanu Senjak. I, normalno, osim novog toplotnog izvora, uradili smo mrežu novih magistralnih toplovoda do, znači, centra grada ovde u Pirotu za one koji su u rejonu bivše kotlarnice Češalj, i potpuno novu magistralni toplovod do žitelja koji su u naselju centrala. Uključujući, tamo su i potpuno nove postanice postavljene, automatske, tako da treće smo uradili novi toplovod do bivše bujice suda. To su lokacije oko suda i oko bujice. I urađen je normalni novi toplovod oko naselja ATP. Tako da, kažemo, oko 80% magistralni toplovod mi smo uradili. Normalno, to nije uređeno u jednoj godini, nije ni moglo da se uradi, ali je to u stvari dalo sigurnost i daje sigurnost kada je nova oprema, onda jednostavno nemoguće doći do nekog kvara kao što je bilo ranijih godina kada je bila potpuno stara oprema. Ono što je takođe važno u svemu ovome, da vi težite jednoj energetskoj efikasnosti. Kada upravo govorimo o tome da je veliki deo vaših postrojenja automatizovan, da se uključuje i pokreće u rad u skladu sa spoljnom temperaturom, da li možemo govoriti i o primetnim uštedama mazuta? Pa vidite ovako, imamo upravo primetne uštede mazuta, znači mi smo ispod 3000 tona, znači, sišli u potrošnji, naša potrošnja je
iskustveno gledano negde oko 2900 tona za grejnu sezonu govorim, a ranije smo imali 3200, 3300 do 3500 tona smo bili, što govori o uštedi mazuta. Nije ušteda samo u smislu da nije bila zima oštra, nije samo to, stvar je još bitnije u sledećem. Novi toplovodi su uređeni sa predizolovanim cevima, kako sada upravo se rade toplovodi. I oni imaju takvu izolaciju da je gubitak toplote energije do 5%. Do 5%, tako da toplovodi koji su normalno u zemlji, od tačke A do tačke B, u smislu od kotlarnice Senjak, pa do korisnika, gubici su praktično minimalni. A ranije su bile gole cevi, neizolovane, znači samo crne čelične cevi, i onda ako je dužina pola kilometra, kilometra, gubila se temperaturu same zemlje. Znači mi smo zemlju grejali, pravili praktično veću potrošnju, a nije išlo niti u korist toplane, niti u korist korisnika. Tako da je to prvo. Drugo, automatske postavnice koje smo postavili, rade na bazi senzora. Prema tome, one prema spoljnoj temperaturi imaju režim rada. Stare postavnice su bile, jednostavno 24 sata su radile, nema automatike, znači struja se više trošila i više se toplota proizvodila neracionalno, tako da je to drugi faktor. A treći faktor je možda i najbitniji, što je efikasnost kotlova sada visoka. Stari kotlovi imaju neefikasnost kod grejanja, znači oni do 40% imaju, sa 40% kapaciteta efikasnosti rade, a treba da rade sa 90%. Tako da, znači, sve to je uradilo da mi možemo da postignemo temperature koje želimo i da to putem toplovoda magistralnih sa novim predizolovanim i novim postavnicima dođe do naših korisnika. I toplana tu je završila svoj posao do postavnice, odnosno uključujući postavnicu. I sada, ta dva faktora, znači oprema i mazut, su dali upravo ovakvu stabilnost u grejanju i davaće je i naredne grejne sezone i narednih 30 godina, uz normalno održavanje sve ove opreme, jer održavanje je možda sada još teže nego kod stare opreme, zato što nova oprema stalno permanentno održavanje traži kako bi se eksploatacioni vek što više godina produžio.